To su zubi od koće do ocela, ovo su zubi od kuce. Vidite to radi. To je kuca od krava. Šta je ovo malo kamenče? Pa to je neko kamenče tu iz peska. Iskopavaju predmeti, iskopavaju kosti, iskopavaju kosti. I što je još? I nađu neki čupovi to kad iskopavaju. Kopaju stvari, Koje stvari? pa čupovi, kosti od dinosaurusa i tako. Jeste, to je za to neka narodna nošnja, može za folklor. A šta mislite ovo belo? Zašto je ona, zašto je služila? Kada, na primjer, devojke, mlade žene oblače se u belo skroz? U neke bele haljine lepe. Mi imamo veoma dobru saradnju sa predškolskom ustanovom, tako da nam svake godine dolaze razni predškolci i što je najvažnije, ti predškolci koji su pre 8 godina bili predškolci, sada su 8. razred, tako da je to već jedna odnegovana muzejska publika i deca i generacije koje su naviknuti na muzej. Mi njima pružamo različite zanimljive sadržaje, vodimo ih kroz stalnu muzejsku postavku gde im na njima primeren način pričamo o tome kako su ljudi živjeli u prošlosti, šta je posao arheologa, šta je posao ljudi u muzeju, šta se sve čuva u muzeju i na koji način. Pored toga organizujemo radionice Mali arheolozi, gde im u nekim kutijama sa peskom zakopamo neke stvari koje oni iskopavaju i primenjuju to što su naučili u muzeju. O, tvoj dinosaurus je siv. Da, krokodili ne postoje roze, postoje samo Znaju bar otprilike, verovatno rade to sa vaspitačicama ili su bili u nekim onim, kako da kažem, zanimljivim dinoparkovima ili tako negde, pa su uglavnom misle kako se u muzeju čuvaju dinosaurusi. Mi im stvarno na njima primjeren način pokušamo da im pričamo o muzeju i mislim da oni posle toga imaju dobru sliku koje su to čike i tete koje rade u muzeju, šta se radi, kako se oni zovu i tako. Isto kao kada vidite guštere ili zmije. Gušter je zapravo krokodil koji se nije lepo hranio od stomaka. Videla sam činije, Jesi, da vidi. tanjire od keramike, da ljudi što su nekada živali su pravili činije i čaše od kao nekog posebnog materijala. Čega sve ima u muzeju? Dinosauri, koske i petinski medved, Maksime. Šta si saznao novo? Da su ono kosti bika. Šta ste vi danas radili i šta se tebi najviše svidelo ovdje? Pa da kopamo u pesak.